Može izmjena! Može izmjena! Kako mu rekao sam odlično? Sudija, sudija! Pici, imaš minuta do kraja! Znači, znači bre! Žetko! Znači bre, šta je bravo bre? Idemo da damo gol, ajde. Ajde. Alo, pane, kako? Dobre, još minut dva, ne, nema više je bilo. Ajde. Ajde, levoj kartom, bre. Ajde. Može kralj, pane! Tako je, bre! Tako je, bre!